öldürürse otvorite Bibliju u Joba, prva glava, prvi stih. Ok, se molimo. I Bože, hvala ti na tvoje reči, Bože, što stvarno, Bože, kako nam otvaraš stvari, Bože, kako nam razjašnjavaš sve, kako odgovaraš na naša pitanja kroz svoju reč, Bože, stvarno hvala ti, Bože, na tome što nam govoriš. Ja te molim da nam govoriš kroz ovu knjigu moćno, kako budemo provjeli par nedelja proučavajući je. Molim te, Bože, da ti odgovoriš na pitanja, da nam služiš. Molim te, to je tvoje ime. Amen. Znači, knjiga Job, brzo da napravim anketu. Ko je čitao knjigu? Ko je misli da je Job? Ko misli da je Job? Dobro. Kao, niko nije. Važno. Znači, nova knjiga Job, kako smo završili Estru, u suštini Estra, Nehemija, Ezra, jel'a? To je negde kraj, hronološki, spada u kraj Starog Zaveta, jel'a, vremenski. A sada, ono što je tako zanimljivo sa Jobom, ne znam da si znao, sa ovom knjigom skačemo bukvalno na početak Biblije, bukvalno. Ne znam da si znao. Znači, tu je u Bibliji, jel'a, ovde, u ovom delu, ali hronološki po ovim događajima koji su opisani u knjizi, po načinu života, jako je, ne mogu kažem, primitivno, ali jednostavan način života i bukvalno se vraćamo na vreme negde, vreme Abrahama. Tako da, ako sad ideš, ono, događaji u čovečanstvu su bili sledeći, Bog je stvorio svet, jel'a? Nakon toga narod se umnožio, greh je narastao neverovatno, toliko da su demonske aktivnosti bile neverovatno popularne, Bog je morao da završi sa svetom, tako da je dopustio da uništio celu zemlju sa populacijom njenom, ostalo osmoro ljudi, Noe i njegovu porodicu, jel'a? Oni su napunili zemlju, jel'a? Tako da, uglavnom, mi smo tu negde. Jako, jako, ako mogu kažem, početci na neki način. I tu se nalazimo. Ono što biblijski možda imaš napisano, prva Mojsijeva knjiga je napisana u, mislim, kada proučavaš, možda vidiš da to je jedna knjiga kao celina, ali ona ima u sebi delove, znaš. I taj deo koji govori o stvaranju, naš Adamu, Evi, taj deo koji govori o potopu i kasnije o tome kako je počeo da raste naš populacija na zemlji i naš narod i kako ko se preselio, znači taj deo postoji napisan. I onda tu ti negde Job napisan. Znači, bukvalno idemo na početak Starog Zaveta. Jako zanimljivo, jel da? I sada, znači, čitao si knjigu, jasno ti ili ti nije jasno, ali mislim, nema dve ovakve knjige, znaš. Ako te zanima šta je možda tema ove knjige, ja mislim da bukvalno od početka čovečanstva, ono što vidiš da od početka do dan danas, ono što intrigira ljude je zašto pravedan čovjek pati. Ako Bog postoji, zašto pati? Jel'a? To je jedno jako popularno pitanje i bukvalno ovo ti je knjiga koja ti daje odgovor kao ni jedna druga knjiga na svet. Ne postoji jedna knjiga, sada govorimo, ne govorimo o hrišćanskim knjigama koje govore o Jobu i govore o patnje, govorimo o knjigama koje tvrde iza sebe da imaju neki duhovni autoritet, razumiješ, neke religiozne knjige. Ne postoji ni jedna koja ti daje ovakve pozadine u vezi čovjeka koji pati, a koji je pravedan. I ne kaže ni u svetskim očima, nego u Božim očima. Kao, okej, ovaj čovjek je super. I opet pati. Tako da, bit će zanimljivo ako proučavamo ovu knjigu. Znaš, vidim da mnogi su sujeverni. Kao, ja sam prvo razmišljao, kao, je,
ja kad čitam pručno, ja knjigovno prolazim kroz te stvari. Ja kada mi ješim čoče, kao ove, ne, mislim, ove nemoguće proći. Iz moje prije, ja nisam kao Job, znači ono, nemoguće. I nisam sueveran, ne verujem, neki jesu, pa kao, ne ide, čitam Joba, ali realno treba da razumeš, ova knjiga je sa razlogom u Božjoj knjizi. Razumeš? U Bibliji. S razlogom. Zašto? Zato što je ohrabrenje. Zašto je Bog u kontroli pored svega. Mislim, jako puno odgovora, jako puno pitanja. Na kraju, ja mislim, kada završiš knjigu, neke stvari vise u vazduhu i dalje, ali znaš da Bog ima plan. Znaš, i ono, nekako gledaš svoj život iz očiju večne perspektive, više nego nekih trenutnih događaja. Uglavnom, ajde počnemo čitamo, vidjet ćemo dok ćemo da stignemo danas. Ja mislim da nećemo ići onako klasično, polako, zato što ima tu svašta. Znaš, ovaj knjiz, ako si čitao, kad dođu Jobovi prijatelji, to su delovi gde mene, mislim, nerviraju me. I takve prijatelje, nekaj Bog sačuva takvih ljudi u životu, stvarno. Znaš, puno priče, nešto kažu što je u redu, opet nešto, pošto ne razumeju, ne mogu da razumeju šta se dešava, niti Job može da razume dok mu Bog ne pokaže, znaš, šta se dešava. Tako da, čitat ćemo, ali ćemo brže, znači ne želim da sad ono ostanem kod svakog stiha i kao, nego, pogotovo kada vidimo te govore njegovih prijatelja. Uglavnom, znači, prva glava, prvi stih kaže ovako. Beše čovek u zemlji Husu, po imenu Job, i taj čovek beše dobar i pravedan, i bojaše se Boga i uklanjaše se od zla. Znači, odmah vidimo, bijen čovjek u zemlji Hus. Zemlja Hus je zemlja, znači nije grad, nego jedan deo zemljišta koji se nalazi sa druge strane Jordana i bukvalno od Edoma dole pa kroz do Damaska. Tako da ne znam, znaš, dosta je ono kao sad gde, zbog toga što ovo vreme življenja, vidjet ćemo, znaš, često je bilo vezano sa vremenskim uslovima, često nisi bio veden za grad. Znaš, tako da vraćamo se stvarno na početke. Tako da on je tamo negdje bio, tamo je živeo. Kaže Biblija, bio je dobar i pravedan. Mislim, jako dobar opis čoveka. Dobar i pravedan. I on nije slučajno. Neki kažu, pa ne može da bude dobar i pravedan. U svetlu ovog vremena, u svetlu, pazi, ne postoji zakon, ne postoji 10 zapovesti, Bog to još nije dao kroz Mojsija, jel da? U svetlu tog vremena, ovo što piše ovde, nije nešto što je čovek mislio o njemu, vidjet ćemo, ovo je ono što Bog misli o njemu. Tako da, šta god teolozi kažu, Bog njega vidi ovako. Znači, osoba je neverovatna. Ne kao ja, znaš, neverovatna osoba, pravedan, dobar, bojaše se Boga i uklanjaše se od zla, znači beže od zla, čuvao se toga, imao je znači neki, onako, neko zajedništvo sa Bogom koji je stvorio nebo i zemlju. Posebna osoba, da? Mi ga zovemo patrijarh, ne patrijarh u smislu pravoslavno, nego drevni očevi, razumeš, ono, početci, razumeš, posebna osoba. I rodi mu se sin, 7 sinova i 3 ćeri. To je u konceptu svega ovoga, to znači bogatstvo. 7 sinova, naslednici, razumeš, jaka porodica, 3 ćerike, znači 10 potomaka na neki način, 7 muškaraca, muškarci, znači jaka osoba, poenta je u tome. Kaže, imaš stoke, 7.000 ovaca, kao šta? Mislim, to znači da je osoba koja je nevjerojatno bogata. 7.000, nije 7.000 dinara, ne govori se o novcu, o bogatstvu ovog čovjeka, zbog toga govorimo o primitivno vreme, ako mogu da kažem, govorimo o onome šta ima. Porodicu ima,
7000 ovaca je veliko bogatstvo, ne? Mislim, veliko. Da ti imaš 7000 ovaca, bio bi... Ja mislim da je bio dobro situiran, razumeš? Znači, ono, čovek, biznismen tog vremena. 3000 kamila. To je, znači, za putovanje. Imao je svoju taksi službu, razumeš? Agenciju za zamenjivanje kamila, ne znam. 3000 kamila, to treba hraniti, razumeš? Znači da, ovo je biznis tog vremena. Ono što bi danas rekao fabrike, vlasnik fabrika, razumeš? Vlasnik manufakturne proizvodnje, ne znam čega, razumeš? Kompjuterskih delova, ne znam, nešto. Pogled osoba. Dalje, 500 jarmova volova, 500 magaraca, to je puno, 1000 jarmova, 500 volova, 500 magaraca, i deca, i čeljedi veoma mnogo, znači, deca od njegove dece, i znači, porodica, onako, puno, jaka porodica, i beže taj čovjek najveći od svih ljudi na istoku. Znači, gledamo istok, taj deo, ovaj čovjek je bio najveći. Pazi, znači, ovo je nešto, danas kada gledamo svet, mi često naš čujemo o bogatim ljudima ovog vremena u kom živimo. Ne znam naš, kom je se ti čuo da je najbogatija osoba, to nekada varira. Znaš, ja, moja glava je Bill Gates, pošto on je kompjuteraš, ja sam u tom nekom svetu. I glavnom, nevjerovatno bogata osoba. I onda šta je uradio, znaš, šta je, znaš, na TV-u možda vidiš njegove intervjue, nešto. Dobro, sad više nije, pošto kao u penziji. Mladi, ali u penziji, pošto šta ćemo više, mislim, svako ima sve svašta, ali oni koji su bogati, oni su na tapeti, ne? Vidjaju ih novinari, posmatraju se dešava s njima, žele da saznaju, znaš, neke stvari koje su eksplozija, neki događaj, s kime se, znaš, koja je žena njegova, koja je muž njen, naš, razvodi se pet puta, šta je radio kad je bio na odmoru, naš, vesti, slike, naš, gluposti. Osim što je, moraš da razumeš, Job je ta osoba tog vremena. Znači, ako neko na vestima, to je Job. Razumeš, Job, znaš, kad neko govori njemu, Job, razumeš. A pravedan je. Znači, stvarno, hoda s Bogom, ima sve. Ako bi posmatrao čovjeka uspešnog, to je Job. To je Bill Gates, znaš, to je, ne znam, onaj tip u Meksiku. Ima jedan čovjek u Meksiku, taj drži neki telekom. On je najbogati čovjek na svijetu. Mi ne znam, on je onako neki brkati, nešto kao čudan čovjek. Ima Grk jedan koji je među bogatima. Njegova je AFG banka. Nije sad bitno, ali samo da razumeš o čemu pričamo. Znaš, u Blicu novinama on je bio naslovnoj strani. Job. Prošao je kroz New York, bio je u Beogradu, razumeš? Svidili su ga na ulici kako hrani golubove. Jobu, razumeš? To je ta osoba. Bogat, ima svašta, ima porodicu jaku, dobro situiran, dobro, ovo vreme nomadski način života, ali znači nešto posebno. Kaže, i sinovi njegovi, to je 4. stih, sastajahu se i davahu gozbe kod kuće svaki svog dana i slahu te pozivahu tri sestre svoje da jedu i piju sa njima. I kad bi se odredili gozbom, pošiljaše Job i osvećivaše ih i ustajući rano prinošaše žrtve paljenice prema broju svih njih, jer govoraše Job, može biti da su ogrešili sinovi moji i pohulili na Boga u srcu svom. Tako činjaše Job svaki put. Znači, jako posebno osoba. Ono što ja vidim u njegovoj deci, često ono što možeš da vidiš u deci bogatih ljudi, znaš, ono, kao na sve strane su. Prave žurku, znaš, svaku večer žurka, ima ono svega i svačega, i uglavnom, Job pravedan. Boji se Boga, uklanja se od zla, šta radi? Moli se za svoju decu. Razumeš, prinosi žrtve. Nije postojao žrtveni sistem, znaš, nije u Jerusalemu bilo mesto sastajanja, znaš, nego su vođi porodice bili sveštenici u svom domu, ako tako mogu da kažem. Tako da zbog toga govorimo o tom nekom
dalekom vremenu. I on žrtvuje za njih. Donosi žrtve, jer možda neko zgreši, pohulio na Boga. Možda u pijenom stanju su rekli nešto na Boga. Jo, znaš, da im Bog ne uzme to. Mislim, čovjek, da li može da prekrije to, da pomogne njegovoj deci, ne znam. Ali ono što vidim, da čovjek ima dobro srce, ima teret za svoju decu, kao mnogi od nas, jel da? Znaš, ono, moliš se za svoju decu i, znaš, ako treba, znaš, žrtvojte samo da one budu u redu, ne? To je tako. Ali uglavnom, razumeš, čovjek koji je u redu, dok ima dobre stavove i moli se i vapi za svoju decu, dok oni imaju žurgu. Znači, znam kontrole su i ko zna šta rade. Uglavnom, ovo je početak. Ovo je na zemlji, posebna osoba ima sve. Ima više nego što ću ja ikad imati, možda i ti, možda ne, otko zna, Bog zna, ali bukvalno osoba koja je najveća tamo u istoku, ima sve. Ako bi posmatrao osobu koja je uspešna, u životu rekao bi, to je Job. Sve ima. Razumiješ? Sve. Porodicu, duhovanje, bogat je, uspešan biznis, uspešne biznise, ima sve čovjek. Njegov život je skockan. Šta može se desiti ovom čovjeku u životu da ga protrese? Ne može ništa. Mi bi rekli, jel da? Ovo je život koji stoji. Znaš knjigu, jel da? Čitaš dalje? Gledamo pozadinu svega. Biblija nam ovaj daje detalje koje ti i ja, mislim, ja bi te ohrabrio, nemoj da nagađaš. Ti ja smo nekad, znaš, toliko teološki, da nagađamo, znaš, šta se dešava u duhovnoj sferi. Ako nam Bog pokaže, jasno ti je. Proročki ti Bog pokaže šta se dešava, jasno ti. Inače, ne znam. Ja ne znam, razumeš? Imam pitanje u glavi. Šta se dešava, znaš, ali ovdje imamo jasno, crno na belo, Biblija u mudrosti, onako Božijeg duha nam otkriva duhovnu sferu, što se dešava oko Joba. I strašno je, strašno je. Kaže ovako, 6. stih. Jedan dan dođeše sinovi Božiji da stanu pred Gospodina. Znači, govorimo o nebu, govorimo o Božijem prestolu, govorimo o Bogu i Božiji sinovi, biće koje je Bog stvorio, anđeli, ono što vidimo u Otkrivenju. Znači, ne znam puno, ali tamo su dolaze do njega, staje su pred Boga jedan dan i kaže, među njima dođe i Sotona. To ne znači da je on Božji sin. Sotona je bio anđel, jel da, koji je pao. Znači, ne znam, znači, pazi, ne želim da, ne mogu da produhovljam stihove ove, o koje malo razumemo. Znamo da je bio anđel, znamo da je, znači, bio Lucifer, znači, onaj koji nosi svetlost, bio je vođa slavljenja u nebu, ili, znači, najlepši. Uglavnom, pao je u ponosu, i tamo su Božja deca, i među njima Sotona. Pazi, ne kaže bi da je on Božje dete, razumeš? Među njima. Mogu da mislim, ko onako, neko nedonošte, tamo su, i pazi, ja sam premislio 6 sinova, 2, 3. Ja mislim, realno kad radim, misliš, Bog i nek, znači, anđeli koji je stvorio, znači, mi govorimo ovdje o hiljade, govorimo ovdje o konferenciji bez broja, razumiješ, ono, ne vidiš kraju ljudi, i tamo ne vidim među njima, razumiješ, crni, neki se uvuko, razumiješ, povijenim repom, vuče se kao, možda nekad i on bio deo tog tima, sad više nije, razumiješ, dolazi i onako kao, tamo je, među njima. Mislim, Sotona ima pristup Bogu, Božem prestolu. Ima. Danas, da li ima? Ja ne vem se promenilo išta. Sotona ima pristup Božem prestolu, kada gledam biblijski. Ali doći će vreme kada Sotona više neće imati pristup nebeskom tronu. Sada Sotona nas optužuje pred Bogom, jel da? I nikad ne govori lepe stvari o tebi, već ćemo znači da govori o Jobu. Osuđujete, optužujete,
Znaš, tako je, to vidimo kroz ceo Stari Zavet, i onda vidimo u Novom Zavetu jedan period gde će Sotana biti bačen na zemlju, to je otkrivenju, to je znači ono zadnje vreme, bit će bačen na zemlju, jel'a? I kaže, bila je razbesnao se jer zna da ima malo vremena. I ide da skupi vojsku koja će se boriti protiv Božije dece, protiv Izraelaca, protiv onih koji imaju pečat, ali Bog će ih čuvati, uglavnom, onda više nema pristupa. Onda je tu na zemlji. Znači, ali sada, znači, može dođe do zemlje, vidjet ćemo, dolazi do Božeg prestola, kao jako zanimljivo. Fazi, mislim, ovo su duhovne stvari koje nam Biblija otkriva. I kaže, znači, među njima dođe Sotona. Prevod, znači, tu kada gledaš Sotone, to znači onaj koji je protivnik, onaj koji je neprijatelj. Neprijatelj čega? Mislim, je kako ga Biblija zove neprijatelje. Opet, u Novom Zavetu je đavo, Sotona ili đavo, to je đavo je grčki, znači onaj koji osuđuje. Protivnik čega? Protivnik Boga, protivnik svega onoga što je ispravno. To je on. I, ili onaj koji optužuje braću. Tu je i dolazi među Božje sinove i pojavljaju se tamo na nekom skupu. Nevjerovatno, jel'a? Kaže, i gospodin reče Sotone, otkuda ideš? Komunikacija. Ja ne znam, ono, Bog može da razgovara sa ovom osobom. Ja neću. Ima hrišćana koji hoće da razgovara sa Sotonom, znaš, da ga teraju i da, ne znam, isterivaju konstantno, znaš, da ga psuju i ne znam šta. Ja to nisam, razumeš, znam se da nisam ni ti. Biblija kaže u Judinoj poslanici, znaš, da arhanđel Mihajlo, nego rekao, nek te Gospod prokune. Razumeš, nije moj da razgovaram sa Otom, ne zanima me. Neko je konstantno opsednut sa time. Sotona tu, Sotona, ne zanima, mene zanima gde je Bog, razumeš? Zanima me da razgovaram sa Bogom, ne sa Sotonom, da mi isterujem i da nešto, mislim, znaš, nek, ono, Bog može da razgovara s njim, ja ne. Tebi mene će da prevari. Mislim, Otac laži. Dolazi pred Oca svetlosti. Koji stihovi? Mislim, ono, i kaže, znači, gospodine Sotone, otkuda ideš? Sotona odgovori gospodinu i reče, prohodih zemlju i obilazih. Znači, išao je oko zemlje i obilazio je zemlju. Jako zanimljivo. Išao je da gleda šta može da uradi. Kako zlo. Nije išao, znaš, da naprede nekom bašta procveta. Znaš, nije išao nekom da da zdravlje. Nije nekom da blagoslovi. Nije gleda šta može da uništi. To je poenta njegova, mislim, nema druga, jel'a? U Novom Zavetu kuća koji ćeš pogledati, 1. Petra 5.8. Petar kaže da, znaš, pazite se, vaš neprijatelj đavo ide kao lav ričući i gleda šta da uradi, kako štetu da uradi. Kaže, čuvajte se od njega u veri. Jel'a, verujte Bogu, tako se čuvajte. Govorit ćemo za par minuta o tome na kraju ovog časa. Ali jako zanimljivi stihovi. Dostup Bogu, dostup zemlji. I se dolazi do Boga i razmišlja zašto Bog počne priču sa njim. Mislim, ima tu nešto se dešava, što, na, nije nam skroz jasno, ali nešto, ono što treba da nam je jasno, nam je jasno. Uglavnom kaže dalje, kaže, osmi stih, i reče gospodin Sotone, jesi li video slugu mojega Joba? Nema onakoga čovjeka na zemlji, dobroga i pravedan, dobar i pravedan, koji se boji Boga i uklanja se od zla. Znači, Bog uzdiže jedno ime. Kaže Sotan, vidio si Joba. Mislim, kao, ono, Bog počne priču o Jobu. Nije Sotan došao kod Boga i rekao je, Bože, onaj Job, nervira me. A vidio sam da ga nervira i znao Jobu. Bog počinje priču o Jobu. Inicijator ovog događaja, čitam u ovoj knjizi, nije Sotona, nego je Bog. Strašno, jel'a?
strašno je ako ne razumeš knjigu. E sad, meni žao da ne možemo odjedan, znaš, ovo je Job spada u, znaš, Job, psalmi, propovednik, izreke i pesma od pesma spada u deo Biblije što je poezija. Znači, ovo je neverovatna poezija. Treba, znaš, da nije ko naša poezija, mi, kod nas se pesma treba se rimuje. Znaš, jevrejska poezija je poezija misli. Misli se sklapaju, razumeš, i znači nešto što, ja mislim, je iznad naše poezije, ono kao bla bla, truć, bla bla, buć. Aha, buć, tuć, razumeš, slaži se. Ovo je duboko, razumeš, nevjerojatno, znači poseban deo pisma, uglavnom, tako da s tim uđeš ovu knjigu. Znači, ne kao teolog, nego kao, mislim, ja stvarno volim da slušam ljude koji pišu pesme, a koje su stvarno inspirisani. Znači, ne ono blad, plut, truć, puć, buć, nego nešto govori, ako ostiš da, znači, za ovog ima dubina. Razumiješ, nije samo ono nešto plitko, da ima puno vrste pesama, jel da? Ima puno vrste pesama i, nažalost, kod nas naj, ono što je najpopularnije, baš ta vrsta pesama koje su jako plitke i nemaju dubinu nikako, stvarno, nažalost. Ali opet imaš par nekih ljudi koji su kompozitori, onako je duboko. Znaš, onako je, kao ima, jedna rečenica govori, znaš, 10 strana, minimalno. Ovo je jedna knjiga, govori 100 knjiga, razumeš? Tako da razumeš kako ulazimo kroz sve ovo, da ulazimo u poeziju. Znači, malo trebaš da gledaš umetnički sve ove knjige koje od sad budemo proučavali sledećih par meseci, ili ja se nadam ti godinama, ali da razumeš, tako da, gde si bio, išao sam na zemlji, vidio si Joba, kao Bog počinje priču. Ja ne bih volio u ovom kontekstu da Bog proziva mene. Ti bi voleo? Ne bi niko, ne? Kao, okej, kao nekog drugog, razumiješ, nisam vidio Krista, kao, nisam vidio, znaš, bolje, kao ne želim da, vidio si ga? I šta to ne kaže, ne znam, pa šta to ne kaže, šta to ne kaže, znači, nema takvog na zemlji, pravedno, koji se boji Boga, uklanja se od zla. Bog govori o Jobu ovakve stvari. Mislim, ne bih volao da Bog spomenje moje ime u razgovoru sa Sotonom, ne bih volao ni ti, ali znaš šta, kada Bog kaže osobi da je ovakva, onda je osoba ovakva. Danas teolozi kažu, ne, Job nije bio takav, njegovi prijatelji kažu, ti si grešan, da ti se ovo dešava, jer imaš skriven greh. Pazi, Bog koji vidi kroz kosti, razumeš, rengenski snimak, vidite dušu, kaže, Job je pravedan. Job je, i u Ezekijelu govori, u 14. glavi 14. isto kaže, a u kom gradu bude Job, Daniel i ne znam ko još, kao oni će se spasiti zbog pravednosti. Znači, Bog stvarno, on je pravedna osoba, posebna osoba. I znaš šta, jedina stvar za koju ja mislim tebi je bitno šta osoba misli, šta Bog misli o tebi, ne? Šta te briga šta drugi misli o tebi? Pazi, ja mogu da prevarim tebe, ti možda prevariš mene, znaš, možda se prevarimo, kao ovo kakav je super, kakav je pokvaren, vidi kakav je mrgut, vidi kakav je bla bla, nije savršen, vidi kako je nerviran. Baš me briga. Ono što me zanima, stvarno, šta Bog vidi u meni? Šta Bog vidi u tebi? Znaš što Bog vidi u tebi? Vidi da si opran krvlju Isusa Hrista. Znači, vidi tebe da si pravedan. Tako da, ako bi Bog imao razgovor sa Sotonom, mogu je da pozove tvoje ime. Znaš šta? I pozove. Sotonu nerviraš. Sotonu nerviram ja. Ne zbog naše pravednosti, nego zbog Isusa. Jer Isus u našem životu. Pogledaj što kaže Sotona, kaže ovako, kao ne verujem da pričam o ovakvim temama, razumeš, u Bibliji nam govori, Bog govori sa Sotonom.
i govori nekom čovjeku na zemlji. Kaže, a Sotona odgovori gospodinu i reče, e da li je uzalud Job, e da li se uzalud Job boji Boga? Znači, pa to što se on boji tebe, to nije bez razloga. Pazi ove reči. Znači, Sotona zna ko je Job, očigledno mu ide na živce, znaš. E, ali taj Job se boji tebe i to je ono sa razlogom zašto se boji. I Sotona mu kaže ovako, nisi li ti ogradio i kuću njegovu i sve što ima svuda u naokolo, del ruku njegovih blagoslovio i stoka se njegovu množila na zemlji. Ali pruži ruku svoju i dotakni se svega što ima, psovat će te u oči. Znači, Sotona ima plan. Znači, ono, mrzi čoveka. Mrzi osobu koja se boji Boga. Da, bojite se, ali treba da znaš, Bože, to nije iskreno. Mislim, ono kao, ja se ne mogu uhvatiti koštac sa Sotonom i s njegovim manipulacijama. Ali Boga ne može da prevari. Bog je počeo ovu priču. Znaš, ne manipuliše Sotona sa Bogom. Znaš, Bog manipuliše sa Sotonom. Bog je iznad. Vidio si ga? Da, ali pazi, on se boji tebe zbog toga što ti ga čuvaš. Ti si stavio tvoju ruku na njega. Znači, Sotona želi da ga uništi, ali ne može. Zašto je Bog stavio ruku zaštite na život ovog čoveka. I Sotona ne može ništa. Stavio si ogradu oko njega, oko njegovog doma, ti si blagoslovio njegovu stoku, znači blagoslov je došao tebe. Normalno ti se boja, te poštuje, kada ti blagosiljaš. koji razgovor? Šta Bog kaže? Kaže, znači kaže mu Sotona, ali pruži ruku na njega i psovat će ti u oči. Znači, pusti, daj meni, skloni ruke od njega. Skloni tvoju ruku zaštite njegovog života i vidjet ćeš kako će brzo se okrene od tebe. Kao, stvarno je to tako? Znači, da li još Sotona govori realno? Vidjet ćemo na kraju knjige, ne. Apsolutno Sotona nije u pravu, sad nam nije jasno, jel da? Mislimo kao možda oci, ko zna. U mom životu razmišljam, verovatno bi bilo ovo istina. Ne znam, razumeš? Ali u životu Joba ne. Bog ovo radi sa razlogom. Ja sam ubeđen da su naši životi zaštićeni kao Jobov život. U slučaju da nije, u slučaju da Bog digne ruku zaštite, to nije bez kontrole. Razumeš? To je zbog specifičnog razloga. Božje dopuštenje da te neprijatelj napadne je sa Božjim specifičnim ciljem u tvom životu. Razumeš? Da Job nije ovako, ja ne vjerujem da bi uopšte bilo naš Bog dopustio, ali Bog zna Joba. Evo, neka bude testiran, znaš, da ta lepota izađe još više na video. Uglavnom, teška je tema, teška knjiga. Ali, čitamo dalje. Tako da, digni psovaće tu oči. Kaže Bog ovako. Gospodin reče Sotoni, evo, sve što ima neki u tvojoj ruci, samo na njega ne diži ruke svoje i otide Sotona od gospodina. Ok, evo ti, sve što on ima, znači sve, njegova slava na ovoj zemlji, ako mogu tako da kažem, to je, radi što hoćeš, samo njega ne dire, znači zdravstveno, fizički njega ne možeš da pipneš. Bog ga čuva, ali je digao jedan deo zaštite. Uzmi njegov bogatstvo. Ako misliš da zbog toga, da on hoda sa mnom, uzmi sve to da vidiš. Kao teško, jel da? Dalje, kaže, znači gledamo na zemlju što se dešava. 13. stih. Jedan dan, kad sinovi njegovi i čeri njegove jeđahu i pijahu vino u kući brata svojega, najstarijeg, znači žurka je, njihovi sinovi piju vino, razumeš, ono ko zna šta rade, dođe glasnik Jobu i reče, volovi orahu i magarice pasijahu pokraj njih. I sabeji udariše i oteše ih i pobiše momke oštrim mačem i samo ja jedan utehu da ti javim. Znači, dok je bila žurka,
neko dolazi do Joba, znači kaže, Job, desi se katastrofa, došli su sa Bejsu, znači, potiču carica Sapska, jel'a, koja je došla kod Solomone, mislim, ovo je pre tog vremena, putuju nomadi, znači potiču, to je to. Došli, udarili, uzeli 500 magaraca, uzeli 500 volova, jarmo je volova, znači 1000 životinja više nemaš. Izvini, ja sam jedin, i ubili su sluge tvoje, koje su tamo radili, ja sam jedin osto živ, izvini. Evo, loša vest. Job razmišlja kao, još stoji pravo, 1000 životinja, a nemoj se nerviraš, znaš, bit će sve u redu, znaš, manje više, evo, 1000 životinja, ljudi neki, nije toliki veliki minus, znaš, sigurno ga je dodirnula, ali nije još kraj života, ne, 1000, ostalo još sve i svašta, razumiješ, tako da, okej. Okay. Još ne osjeti njegove novčanih ništa. Bukvalno. Čitaš dalje. Dok još ovaj govoraš, to je 6. stih, dođe drugi i reče, oganj Božji spade s neba i spali ovce i momke i proždre ih i samo ja jedan uteho da ti javim. Ovdje već Job gleda i već više se ne smeje. Sad, mislim, to ne pišem, ja samo zamišljam, razumiješ, kao 7000 ovaca. Znači, šta se dešava, čovječe? Ovi mi dolazi, kaže, došli ovi 1000 ljudi poginuli. Oganj sa neba. Pazi definiciju. Da li je ovo oganj sa neba, ili bukvalno kaže, Božji oganj? Ne, nije. Mislim, jeste, ali nije. Sotona radi ove stvari. Bog je dopustio. Mislim, zanimljivo je kada gledaš, jel, kad mi očinom provalimo što se dešava, Sotona može da napravi da padne oganj sa neba. Da je to bila grmljavina, nemam pojma, da je bila vatra stvarna, da inspiriše Sabeje da dođu i da opljačka ovog čovjeka. Pazi, Sotona, razumiješ, nevjerovatno. Oganj sa neba, Božji oganj je došao i obrao više 7000 ovaca, gomila ljudi ubijeno. Šta se dešava, razumiješ? Veliki znak pitanja, ovo već nije zezanje. Dolazi treći, mogu misli treći, dolazi Job bez razmišlja, kako je ovaj dan? Kaže, dokle ovaj još govoraše, dođe drugi, reče Kaldejci. Kaldejci, znači, od njih će doći Babilonsko carstvo, jel'o, Nabukodonozor. Sad su još jedna grupa nomada koji trčkaraju. Ali kaže, znači, Kaldejci došli, tri čete, udariše na kamile i oteše ih i pobiše momke oštrim mačem, samo ja jedan uteho da ti javim. Govorimo o 3000 kamila, gomila ljudi, sluga. Sveće ovdje govorimo, ovo već ono, a šta se dešava, znaš, ja više sigurno nije nasmejan, znaš, ono slomljenje, izgubio je skoro sve, ali još nije sve, jel'a? Još je tu, ono, aha, moja porodica. Ali dan još nije došao kraju. Dok lo još govoraše, do 18. dođe drugi reče, sinovi tvoje, čeri tvoje, jedjehu i pijahu vino kući brata svojega najstarijega. A to vetar velik dođe ispreko pustinje i udari u četiri ugla u kuće, te pade na decu i pogiboše, i samo ja jedan uteho da ti javim. Znači, bukvalno kada gledaš u ovom danu, ne znam koliko sati je ovde, od najosobe koja ima sve, Job, postoje osoba koja nema ništa. Bukvalno. Nema decu, ponos, potomstva, nema više. Nema 500 magaraca i 500 volova, jarmo, znači, ako je duplo, jel da, 2000. Sa, nije ni bitno broju, ali možda je bitno da razumiješ. 7000 ovaca, 3000 kamila, gomila sluge, izgubio je sve, nešto je ostalo kao, nema ništa. Mogu se tako nešto desi? Znaš da je moguće? Ja sam upoznao čovjeka, bukvalno, sedim na ulici s jednom kesom,
vidim da nešto kao depresivan i ramešanim u svedočenju. Kaže on, danas ostavila me žena, izgubio sam kuću, dobio sam otkaz, nemam ništa, sam ovu kesu. To se danas desilo. Ja gledam kao, kao što da mu kažem, razumeš? Ja, klinac, imao sam 19 godina, njemu ja sad nešto mudrujem. Ja mu govorim i kažem, na što stvarno, nemam drugo, treba mi Bog u životu. Mislim, ono, uglavnom, znaš, ne znam da se obratio, ja sam rekao i vanđelja, ali teške situacije, moguće. Ne postoji ni jedan život gde je zagarantovano sve što imaš. Pazi, ako ovaj čovjek mogu tako brzo da se sruši sve, ono, mislim, koliko moj život, razumeš? Moj život sve stoji nekako kao kula od karata. I tvoj ne. O ne, zagarantovano, ovo zagarantovano. Ovo mesto na zemlji, mesto gde su naši zaveti iskušani, mesto bola. Ne znam, može biti svašta. Job izgubio sve. Čovjeka koji ima sve. Job, razumiješ, osoba na naslovnim stranicama novina, na vestima. Postoje čovjek kome se priča da čovjek nema ništa više. Šta sada? Strašno. I kaže, 23. ima Jobu reakciju na sve ovo. Kaže, tada usta Job i razdre plašt tvoj, ostriže glavu i pada na zemlju, pokloni se i reče, go sam izašao iz utrobe matere svoje, go ću se vratiti onamo, gospodin je dao, gospodin će da uzme, da je blagosloveno ime gospodinovo. Uza sve to ne sagreši Job, niti reče bezumlja na Boga. Ovo je Job. Mislim, kako bi ja reagovao ovim situacijama, kako bi ti reagovao, molim te, nemoj da stavljaš sebe ovde. Mislim da nije ni potrebno. Razumeš? Ova knjiga je ohrabrenje. Sad žao mi, ne možda pođemo do kraja. Na kraju Bog je blagoslovio, duplo je sve dobio. I na kraju svega ovoga, on kaže da samo sam čuo Bogu do tada, ali sada sam ga video. To je poenta. Ti ja možda gledam ovo tragično. Materialista, gleda ovo, ovaj čovjek je izgubio sve, ubi se. Materialista, ako je tvoje srce, ako je u tvojom srcu samo ono što ovaj svet ima da da, onda je ovo gubitak koji je, znači, gotovo je. Razumeš? Ako je to život, ako hoćeš bogatstvo, hoćeš da imaš, onda je ovo najveća noćna mora koja može da udari u životu. Jel'a? Ako je tvoj život Bog, onda ovo su najbogatiji trenuci koje možeš da doživiš na zemlji. Jako zvuči nakaradno, ali da budemo proučavali, da budemo videli biblijski odgovor na to zašto pravednik pati, znaš, ako Bog postoji, zašto da ajde dobar čovjek pati? Znaš, zajedno ćemo i svi vidjet ćemo te odgovore, ali Job je dobio duplo sve, ako je bitno. Ali ovom čovjeku to nije bitno. Razumeš? Nije mu bitno. Ni kasnije vidjet ćemo kad bude izgubio ove, znači nećemo ove srede krenuti u glavu, nažalost, kad bude izgubio zdravlje, isto, srce mu ostalo na isto mesto. Da je tužan, mizeran je. Ovaj čovjek je slomljen. Razumeš? Na ćelavu se ošišao, zašto je mizeran. Znaš, u pojevu pepeo, razumeš, pocepeo haljine. Ako čitaš dalje kada proučavamo njegovu bolest, ovo što će da dobije, to je... Znači, to je neopisivo nešto. Neopisiva bolest. Ja mislim da nema definicije toga šta je on dobio, ali čovjek je izgubio sve. I šta? Bog je dao, Bog je oduzeo, nek bude njegovo ime slavljeno. Go sam došao, go će otići odavde. Jedno je jedan bogat čovjek umro, i naš bila je sahrana, i uglavnom, porodica koja treba da nasleđuje, pitala šta je ostavio. Pitali su advokata. Šta ćemo da nasledimo, jel da, to je poenta svega. I ovaj kaže advokat, ostaje sve.
ništa nije ponos sa sobom. Mislim, koji je odgovor, jel da? Tako je, ne nosimo ništa odavde. Pazi, Job ima srce na pravom mestu. Jel da? Ima srce koje je ohrabruje za tebi i za mene. Ako je tvoje srce na nebeskim stvarima, tražite najpred carstvo nebesko. Ovo ostalo će vam se dati. Jel da? Ako je tvoje srce na zemaljskim stvarima, izgubit ćeš i zemaljske stvari, a i nebeske. Ako je tvoje srce na nebeskim stvarima, ovo će sve na zemlji će ti biti bačeno kao gratis, razumeš? Evo pa, raduj se. Neverovatno. Ti nisi Job, nemoj da se varaš. Nisi Job. Mislim, nećeš ne biti Job. Ovo je jako duboko i teško je. Ali mislim, da završeno s time, u Mateju, u 7. glavi, čitamo 24. stiha. Isus kaže, onaj koji ima jedan mudar čovjek i ludi čovjek, jel da? Ludi čovjek je onaj koji čuje moje reči, jel da? I ne živi po njima. To je lud čovjek. Dođe vetar, dođu poplave, dođu oluje i šta se desi? Sve se sruši u njegovom životu i gotovo je onako haos. Mudar čovjek je onaj koji sluša moje reči, jel da? Čuje ih i koji živi po njima. Veruje, hoda sa mnom, bukvalno ako mogu da kažem, kao Job. Sotona ide kao lav rečući, gleda koga da uništi. Čuvajte se od njega, tvrđam u veri, kaže Petar. U veri, verujte, u srcu. Spolja mogu da preverim svakog, jel da? Ali iznutra, kad dođe dan iskušenja, ako tako mogu da kažem, da izgubiš sve, izgubiš malo, nešto se protresi u tom životu, razumijem. Dođe luja, da će moj život da stoje. Pazi, ne govorim ponovo, može se srušiti sve, kao kod Joba, ako pogledaš s polja, srušilo se sve. I misliš, ovaj čovjek je izgubio sve. Ne, nemoj se varaš. Kod Joba se ništa nije srušilo. Možda fizički izgubio sve, ali duhovno, on spada u osobu koja Isus kaže da je mudra osoba koja čuje i hoda sa Bogom, razumeš? U životu te osobe, ta osoba je spremna za ovaj dan. Ne zbog toga što je mudra, zato što ne znam svedoči, zato što, znaš, radi hrišćanski, nego zbog toga što ima zajedništvo sa Bogom, veruje. Hoda s Bogom. I ta osoba je, znaš, može Bog da kaže Sotona, idi radi što hoćeš. Ta osoba ne može da... Bog je u životu te osobe. Bog je stena na kojoj je ovaj život građen. Mislim, ja te ohrabrujem, ako budemo proučavali ovo i za ovo večer, da spolja, ok, iznutra. Znaš, da li je supstanca mog života, na čemu sam građen, moje zajedništvo sa mojim stvoriteljem? Ako jeste, nema, znaš šta, zvuči čudno, ali ti si neoboriva osoba. Ne zbog toga što si ti, ne zašto si postao, nego što je u tvojom životu Bog. Zašto te On drži. Znači, ja samo završimo s time. Čuj njegove reči, čuj šta ti govori. Znači, čuj gdje te vodi. Idi tamo. Znači, gradi tvoj život na onome što On kaže. Veruj mu. Tako se čuvaš od Sotone koji ide kao lav ričući, gledaš da uništi. Mislim, nevjerovatna knjiga, da? Ovo je početak, mislim, ne, ono, ako krenemo drugu glavu, bit ćemo tu za, ne znam, još sat vremena, a ne želim to, tako da, ajde stanemo, znači, za početak, sledećem se vidimo, znači, drugu glavu, i onda ćemo da idemo bržim tempom, kako budemo vidjeli njegove prijatelje, savete njegove i znaš, čovjek ne može da razume, znaš, šta se dešava tamo sve ako Bog ne pokaže. Ajde se molim. Bože, hvala ti na ovoj knjizi. Hvala ti, Bože, što je u tvojoj mudrosti, u tvojoj mudrosti, Bože, ako vidiš unapred naše živote i, Bože, tačno znaš šta treba da čujemo, Bože, dao si ovu knjigu da nam pokažeš stvari, šta se dešava iza kulise. Bože, kako voliš. Bože, kako sve ima svoj
svoju nameru, Bože, svoj cilj. I Bože, stvarno hvala ti na tome što si stavio tvoje ruke na naš život. Bože, hvala ti što, Bože, što si ogradio naš život, što nas čuvaš. Bože, hvala ti. Bože, hvala ti što smo tvoji. Bože, stvarno, daj da hodimo sa tomu, Bože, molim te. Bože, uči nas. Uči nas da samo tražimo tvoje carstvo i njegovu slavu. Bože, molim te da stvarno da hodimo u tvoje vere, Bože, molim te. Hvala ti što nas voliš, Isuse, hvala ti što si sa nama svaki dan. Hvala ti u tvoje ime. Amen.